kúpanie. V smrznutej vode, vidíte vy to. Ale veľ to nič to nesmieta. Ešte naša Bela i da zaroni u ovo. Kako ti nije hladno. Gdje vam je kan? Tamo je kan. Čopor. Čopor mojih pasa. Ajmo cure igrat se. Evo dolazi i drugi čopor. Kako je dan predivan. Kako je dan predivan. Minus 4 stepena je trenutno. Ali čim malo sunca proviri, odmah grije. Vidite koliko je poplavno. Šta je, Arone? Sam mi moći vratiti gore uz ovo brdo. S ovim kombijem. Nadamo se da hoćemo. Nemoj da me ostaviš ovdje preko vode, ne mogu. Čim se Bela ovako valja, nešto je tu ležalo od divljače. Cura! Cura! Kako reče onaj, nijedna vrsta nije čista. A evo, čista kangalka. Znalac veliki. Jel čisto ovaj mali kangal? Ti koji se razumiješ. Jel čisto ovaj tornjak bosanski? Ne razumiješ se ti, brajo. Ni u šta ove dvije nisu čiste jedino. Trebale su biti border collie, ali ko zna šta je s čim pomiješa. Ovcama se ne žuri, a ni meni. Pomalo ćemo. Pomalo, dan je predivan, jutro. Samo tako. Lijep pozdrav, dragi moji.